Pauza je dobro došla zbog mnogo čega. I da se povređeni da saniraju i da pretpostavljam da su još neke druge stvari rešene i da u nastavak prvenstva ulazite spremni i orni, utoliko pre što pamtite taj minimalni poraz u prvom delu prvenstva koji bi trebalo da im vratimo. Tako je, uspeli smo zahvaljujući pre svega i upravi kluba i fizioterapeutu, mi smo se oporavili na jedan drugi način i finansijski, jednostavno, zahvaljujući lokalnoj samoupravi i članova rukovodstva, uspeli su da nam dobar deo duga isplate, tako da smo se tu rekla oporavili smo se samo što ste rekli, što se tiče tih povreda, tih sitnih povreda koji su itekako otežavali trening igračima i broj igrača na treningu. Posle nove godine, 8. januara, smo krenuli ono posle Božića da treniramo punim intenzitetom, dva puta dnevno, tako da smatramo smo sve uradili što je bilo potrebno da igrače oporavimo i fizički i pripremimo za poletu i sezonu. Naravno, očekujem sutra mi se Slobodom iz Užica, po meni ekipa koja nas je pobedila u prvo kolo, pre svega tom nekom agresivnošću i u tom trenutku su jednostavno imali tu neku veću energiju od nas. Dosta su bili agresivni u tom skoku, u napadu i igrom 1 na 1, na kojem mi rešenje nismo imali, tako da nadam se da smo na osnovu sobstvenog iskustva i na osnovu svojih grešaka moćemo da ispravimo to već sutra i da probamo da pobedimo, naravno, u 19 sati. Ovom priliku bih pozvao sve ljubitelji košarke koji su do sad dolazili i oni koji do sad nisu došli da posete, da dođu do hale K i da nas podrže po meni u najbitnijoj utakmici u ovom drugom delu sezone. Mnoge ekipe su menjale sastave, kako je situacija kod njih? Oni su dosta promenjali sastav, pre svega promenjali su i trenere, znači posle poraza u Nišu Miloš Obrenović je otišao i na njegovo mesto je došao Šekularac, čovek, trener i bivši igrač, sećate se Zlatibora, on je odmah posle te utakmice naše podneo ostavku na mesto trenera i preuzeo je Slobodu iz Užica. Što se tiče pozicije 1, pojačali su se dovođenjem Nikola Daševića, momka koga sigurno poznajete, igrao u Metalcu i u MZT-u, izlazi iz neke povrede, tako da smatram da njega možda preti najveća opasnost, tu je naravno Arnautović, Nikolić, u principu po nekoj mojoj stavi da su stvarno dosta jači sa spoljnih pozicija i možda bukvalno preti ta opasnost koja je pretila u prvom kolu početku sezone, a to je ta igra 1 na 1 koju trebamo da zaustavimo. Koliko je pauza, osim što je omogućila se oporave povređeni, koliko je na neki način uticala s obzirom da ste već ušli u tempo, u igru, imali ste samo jednu treningu utakmicu? Pa jeste, znate kako, dugo je prvenstvo, potrebno je bilo da se, naravno i fizički u svakom pogledu ekipa se prazni, možda je to bio pravi period da smo imamo pokušali ekipu da oporavimo i da ih podignemo ponovno na neki fizički, na neki nivo da bi mogli da odgovore na ono što sledi na prvenstvo, to je da odigre toliki broj utakmica. Naravno, kad imate taj, mi smo imali pauzu koliko već ukupno mesec dana, trenirali smo ukupno dve i po nedelje, sasvim dovoljno, mislim da se ekipa pripremi, oporavi i da spremno dočeka drugu polovinu.